ovaj puca pojedinačno u palubu da ih, jer ipak su mu on važan, važan mu je strojari. Međutim, metak rikoše, vidim ja, slozimo se, vidim, metak rikoše se odbi od palubu i ovo me prođe kroz buten. Tom Ukrajincu? Ukrajincu, ovom. A drugi metak rikoše, pogodi mene u ovaj prst i otkine mi evo, ovo. Evo vidim. Brži ja gledam, samo mi se drži mi se na koži, brže ga ja vratim. Gledajte Poligraf u ponedjeljak u 20 sati na portalu avaz.ba.